Bajnobaštanka Slađa Radojičić, majka četvoro dece, pre dve godine odlučila je da se ne vrati frizerskom zanatu, već da počne da radi ono što zaista voli i u čemu uživa, pravljenju torti i kolača. To joj je omogućilo da dopuni kućni budžet, ali da ujedno bude uz decu i da radi kod kuće. Veliku podršku pružila joj je porodica, suprug Vlade, deca, roditelji, svekrva i svekar koji je nažalost preminuo. Ljubav, sloga i poštovanje najvažniji su i u porodici i u poslu, kaže ova vredna bajnobaštanka. Prve kolače koje sam umesila su u stvari sve bili poklonjeni kolači. Bila sam jako uporna, mislila sam da tu mogu da uspijem, imala sam jako veliku želju i zaista pre četvoro dece je morala da bude velika želja da bi to radio. Umesila sam preko 30 kg sigurno sitnih kolača koje sam kucala sam od vrata do vrata. Kucala sam i pitala da li bih mogla da ostavim tacu kolača, da oni probaju, da niko meni ništa ne duguje, nego čisto njihov utisak o svemu tome i da naravno ako valja, ja se time bavim, krećem da se bavim time, meni reklama od usta do usta će biti najbolja. Volim u stvari ovo što radim, tako da nisam ni sumnjala ni jednog momenta da neću uspjeti. Za kratko vreme Slađa je preko društvenih mreža predstavila svoj rad, a veliko znanje dobila je od majke koja je po profesiji kuvarica. Pošto su sitni kolači po starim receptima veoma zahtevni, Slađa se opredelila za torte i slana peciva. Radi kvalitetno, pedantno, ne štedi na materijalu i njena stranica Sedmo nebo brzo je primećena. Kod mene se koriste domaća jaja, mi imamo svoje kokoške u selu, svoja jaja, znači domaće mlijeko koje se ne može porediti ovo mlijeko i mlijeko iz kese koje kupuju puteri u čokoladnim tortama, naravno margarin, posebne torte, lešnik u izobilju, orasi, orašasti plodovi, badem. Je li pomažeš i ti mami kad pravi torte? Da. A šta voliš ti da radiš? Voliš li nešto da radiš? Da. Više crtam. A koja je tvoja omiljena torta ili neki kolač? Šta najviše voliš da jedeš? Kula torta. Sve što mogu da pomognem, odem u nabavku, operem sudove, raspakujem mašinu, stavim sudove u mašinu, umutim ponekad neki fil i tako. Sve što može da se pomogne, što ja mogu da radim, to ja uradim. Pošto je kreativna osoba, Slađi je veoma važna dekoracija i trudi se da mušterije uvek dobiju više nego što su tražile. Najzahtevnija torta koju je do sada pravila bila je sova. Preko 12 sati bez tih dodatnih šešir, naočare koje je sova imala, kanđe, preko 12 sati je bilo ukrašavanje. Kada sam joj poslala slike, ona kaže, ženo ti još nisi legla, ja kažem, ja još nisam završila. Ona kaže, šta joj radiš, više savršena je. Ja jako volim da kombinujem prirodne materijale. Pravila sam recimo za jednog našeg komunalnog radnika kantu koja je bila puna natrpana i mahovine i papirića i svega. Naravno to je sve čisto i drveće oprano, listić i tako dalje. A ja sa druge strane opet bila na torti vrt koji je on napravio. Poslastičarstvo je, kaže Slađa, skup hobi jer treba dosta uložiti i u opremu. Svi u porodici daju svoj doprinos, pa tako i deca koja su odlični đaci. Pored toga bave se i malinarstvom, a u njenim poslasticama uvek je domaće voće uz ljubav i posvećenost kao najvažnije sastojke.